Kako se zove Nušićeva družina koja se odmetnula u Hajduke? Brbina družina, družina Sinji Gale, dečaci Pavlove ulice. Sad. Koje je drvo bilo mesto okupljanja Nušićevih Hajduka? Lipa, hrast, breza. Sad. Koji je nadimak dobio od druge dece Nušićev junak iz Hajduka, Raka Pustoglavić? Nestašni Raka, pusti Raka i dresirani Raka. Pesme zbog koje je Branislav Nušić osuđen na kaznu zatvora. 2 roba, 2 mraka, 2 raba. Urovica. Dva raba. Tačan odgovor. Kako se zove nedovršena komedija Branislava Nušića? Vlast, dr, sumnjivo lice. Vidjela, ja sam pomislila na sve. Ajte, Urovica. Ima neko od Urovice? Vlast. Tačan odgovor. Smederevo. Molim jedan aplauz za njih. Drugo mjesto Urovica i prvo mjesto Beograd. Čestitamo vam svima. Koje je rešenje narodne zagonetke? Prođoh vodu, ne ukvasih se, prođoh vatru, ne izgorjeh se. Kaže vetar, pogoda. To je Beograd bio. Ajmo Niš, sledeće je Niš. Odnosno Tesla. Ko je napisao dečiju pesmicu Bio jednom jedan lav? Jovan Jovanović Maj. Radović. Beograd odgovara. Dečiju knjigu Olovka ne piše srcem napisao je Ršumović. Nije, nema kuka. Sani kuka mi se. Nemoj to, ja to njima kažem. Ajde, ide Niš. Dobro, ajmo dalje. Niš. Poštanski satić, napiši pismo Vodjanima i vi ćete danas imati prilike da pošaljete nekome raskladnicu iz Soko Banje. Zašto je pošta važna i šta ćemo mi danas naučiti? Ako možete malo da me saslušate. Pošta nam omogućava da međusobno komuniciramo. I ta komunikacija među ljudima je uvek bila važna. Svako od nas voli da zna kako živi, kako se osjeća i šta se događa nekome komu je draga, ko ne živi na istom mjestu gde i on, ili voli da pošalje nekome, nekom prijatelju, rođaku ili nekom drugom pismo i da ga obavesti o nekim događajima iz svog života. Upravo tu komunikaciju među ljudima omogućava pošta. Dobro, dobro ne Sad vi mene više i ne slušate to ništa, pa ću ja sad odmah da pređem zapravo na ovu radionicu. Šta treba da uradite? Evo sad me saslušajte šta treba da uradite. Izaberite razglednice, bilo koju od njih. Možete ove iz Soko Banje, možete i ove žute, naše. Na ovim razglednicama napisat ćete poruku nekome kome šaljete tu poruku, a na ovim žutim razglednicama možete sa ove strane da nacrtate nešto flomasterima.
Kada to završite, onda ćemo adresirati tu razglednicu. Šta to znači? To znači da treba da znate ime i prezime onoga kome razglednicu šaljete. I to se piše na ovoj prvoj liniji ovde. Možete i sami sebi da pošaljete. Ispod... Imamo nagrade za kviz, nagrade za sveznalicu i nagrade za učešće na takmičenju dramskih sekcija. Evo ovako, za najuspešniju scensku postavu ove godine osvaja Okšo Branislav Nušić iz Smedereva. Molim predstavnika da izađe da preuzme svoju nagradu. Takođe i nastavnik da dođe. U ime direktora Gordane, evo je profesorka, nema, kviz je to. Osim, znači, nagrade za vašu najuspešniju scensku postavku, sad ćete dobiti i klub kartu koju dobija svaki direktor škole. Klub karta Nušić klub, da kažem, to je novost, gde ćemo umrežiti, znači, sve institucije koje se bave negovanjem dela iz stvaralaštva Branislava Nušića u Srbiji i regionu. Balkan nam je mali, Evropa možda dovoljna, ali idemo dalje. Ovo je za vas, a dobro, znači će mi još koji put. Da. Idemo dalje. Nagradu Čeda Vrba za najboljeg mladog glumca dodeljuje se Bogdanu Momčiloviću, učenik Koša Branislav Nušić iz Donje Trnave. Zamolila bih Bogdana, kao i moju dragu koleginicu, da prime nagradu. Hvala. A koleginica će primiti za direktora Marka Ristića člansku kartu. Da, idemo jedna slikica. Čak i slike odavde. Čekaj, stavimo ovo ovako, da nam stoji ovo. A onda ćemo sve koji su dobili sveznali kroz slike kartu. Idemo sada, izvolite, dalje. Nagradu Laza Cvrca za najkomičniji lik dodeljuje se Ivani Antonijević, učenik Koša Branislav Nušić iz Urovice. Zamolila bih predstavnika kao nastavnika. Hvala, evo direktorka. Sad, imamo još tu nešto. Mislim da ćemo zvati i Niš ponovo da to ovo je za tebe, Snežana. Hvala, imam ja. Crna tamjanika, radost za dušu i želudac. Ovo bi nadela da... gospođu koja je bila Živio. Aha. Mito Bekrio. Ima još nešto, samo moment. Imamo i ovo. Dato posle, znači nije. Da sam znala, mogla sam pre. Samo malo, ostane još tu. Direktorka nekako da gleda ova. Direktor! Idemo i ovo za vas, Snežana. Da, tu su edukini nastavni panoi i naša Benakiba. Da, hvala. Gde nam je naša crvena profesorka od Niša? Ovo pa imamo još za Niš. Samo moment, evo ga Niš. Sljedeći. Nagradu Mile Vrabac za najboljeg mladog interpretatora dodeljuje se Sari Radovanović, učenik Koša Branislav Nušić iz Beograda. Evo Saro, ovo je naš Slavoj, odnosno naš Slavovičica. Da, čekaj, sad,
Ko će od profesora? Ajde vi, profesorka, vi ste stalno u senci naše zveki. Ustanite, molim vas. Evo ga. Za vas, profesorka, kao nastavna sredstva, Benakiba, imate tu karikaturu, pošto vi bradete likovno, karakter izraza. I još imamo nešto za direktorku škole, klub karta, volim lepo, klub Branislav Lušić, evo ga, Beograd. Mogu je da počne bolje na kvizu svezalice, ali držali su se dobro. Nema veze, imamo mi talenta, svaka čast staro. Idemo dalje. Kurtiša, nismo mi završili ovo. Da. Evo ovako, nagrada za učešće u kvizu. Treće mesto, ajmo, čitamo Kurtiša. Treću nagradu za učešće u kvizu dodeljuje se Oša Branislav Nušić iz Smedereva. Ajmo, kakvi ste bili borci? Jedna grupna slika, molim vas, sa Murtišom i Sandom i Milenom. Tako, da. Hvala i daćete mi ponovo, nema veze. Ajmo! Piša druga nagrada. Drugu nagradu za učešće u kvizu dodeljuje se Oša Branislav Nušić iz Urovice. Čekaj samo moment. To je to, hvala puno. Prvu nagradu za učešće u kvizu dodeljuje se Oša Branislav Nušić iz Beograda. Neka, evo ovako. Molim predstavnike Rataja. Profesorka, molim vas. Gde je profesorka i mali Ivanov Ivan? Ovo je za školu, za vas. Imamo nešto, naravno, za neponovljivog direktora koji je takav bojem. Evo, to će Ivanov junior da predaš direktoru, znaš, tatinom kolegu. Pazi, čuvaj ko oču glavi. I da kažeš tati da me obavesti kako je Slađan i on u kafini proslavili člansku kartu. I moment, profesorka, evo i poklon kulturnog centra. Sad, moj propust, ajte Beograd da ustane da primi poklon kulturnog centra. Evo, Milena prima za školu Mitropolit Mihajlo, znači nastavni panoji za osnovnu školu, možete koristiti i za srednju Branislav Nušić. Ovde je Benakiba za osnovnu školu. Sad, ovo je za Anu. Mali poklon za Anu, da. A sad, evo ga poklon za direktorku kulturnog centra, sad ja mašem, evo izvolite direktorka člansku kartu i dobili ste knjigu, znači retoričke finese. Ovo vam je knjiga koja je za odrasle od eseja do udžbenika napisao Ratomir Ale Damjanović, 50 godina sublimacije, iskustva, znanja i socijalnim prebiranjem. Da, imate jednu sveskicu tu, da. Sve spakovano u jednu knjigu, da. Ako je, priručnica direktore, tako je.
E sad, pošto se već rekla za vas direktore, evo i jedan mali znak pažnje za direktora Ljubika. Da. Neka. Tako. Hvala. Biće mi lepo, kad budem idete nazad za Beograd, da. Jeste. Hvala vam najlepše. Nismo gotovi. Čekaj, idemo sad sveznalicu. Sada kreće vlada. Ajmo. Čekaj da vidimo ko je prvo. Ne, idemo od trećeg mesta. Kako ste vi prodali? Idemo treće mesto, profesorka. Evo tamo idemo slikanje kod sveznalice. Da, i pripremili smo prigodne nagrade koje idu uz... Sada, približavamo se uzbuđenju. Dva druga mesta. Dva druga mesta dele osnovna škola Branislav Nušić iz Smedereva. Izvinjavam se, drugo mesto je ko? Smederevo. Dobro. Sad imamo specijalno prvo mesto, pa i to se sve dešava. Za osnovno prvo mesto u kvizu Zveznovica osvojila osnovna škola Branislav Nušić, Urovica. Evo da! Dragi moji, ja mislim da smo mi ovo sada priveli kraj. Da. Zadovoljstvo nam je bilo, eto, osmi susreti se polako završavaju. Ako budete imali nekih sugestija, pišite nam, nemojte nas mnogo kritikovati, nemojte ni mnogo da nas hvalite. Hvala domaćinima, još jednom, hvala svima za učešće i eto, idemo do sledećih 9 da budemo još bolji.